Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam kupu salatu sa šargarepom. Kupu salatu već svi znamo, ali pravimo je sada na malo drugačiji način. Izrendala sam pola glavice kupusa. Dodajem 3 izrendane šargarepe. 2 šargarepe sam već izrendala, evo ostala mi je još jedna. U kupus i šargarepu dodajemo 2 kisele jabuke. Također ćemo jabuke da izrendamo. Kada smo izrendali i jabuke, sve ćemo lepo sa sokom od limuna da prelijemo. Treba vam jedan ceo limun. Zatim ćemo dodati jednu kašičicu soli i sad ćemo sve to lepo da izgnječimo. Bitno je da kupus i šargarepa i jabuka puste svoje sokove. Samo malo da operem ruke. Ovu salatu naravno možete da jedete i ovako, ali da bi upotpunili ceo ukus ove salate, dodajemo 3 pune kašike kisele pavlake i 3 pune kašike majoneza. Sada sve lepo promešamo. A dok ja ovu salatu mešam, vi se subscribe-ujte na kanal Bakine Vanglice i pritisnite zvonce da ne propustite sledeću epizodu. Pomešamo ovu salatu i možemo da je serviramo uz neku finu parče mesa. Bitno je samo da salatu lepo izmešate, da ova pavlaka i majonez lepo prođu kroz celu salatu. E pa ja ću sad samo malo da probam da vidim samo da li mi je dovoljno slana ili da treba da dodam još malo soli. Ova salata je savršenstvo. Verujte mi, nisam skoro pojela nešto tako sveže i ukusno. Pa probajte. Salata sa kupusom i šargarepom.